kada se otvori Wikipedia i kada se pročita kratka tvoja biografija, onda i stoji taj moment, jel, neprolaska kroz doping kontrolu. Kako se ti osjećaš danas kada to pročitaš? Ja na to gledam, iskreno da ti kažem. Jel bi bilo bolje da ne piše to tu? Pa nema šta sad da ne piše to tu. To je negde zapisano, to će negde pisati, kako se zove. Ja na to gledam kao na period povrede. Ajde da kažem, neke sportske povrede. Ja sam bio van bazena, nisam bio u bazenu. Ja sam samo posle toga nastavio da budem u bazenu više nego što treba, a i da budem van bazena više nego što treba. Ja posle povratka u bazen sam potpisao najveći ugovor u svojoj karijeri, to je u Dinamo Moskvi, gde sad igram, i napravio sam svoj klub i organizovao dva kampa. Tako da taj, ajde da kažem, minus uopšte ne gledam kao minus, nego gledam kao jedan veliki plus. A jel ti smeta što to ljudi znaju i što možda nekad prokomentariš ne. Zloupotrebe? Ne. Ili ja sam to što jesam i bavim se time čime se bavim. I možeš nekad i sebi da dozvoliš grešku. Ne mogu sebi dozvoliti grešku, nego ja od greške ne želim da bežim, ali i prvi sam ja rekao da sam napravio grešku. I to sam čuli iz mojih usta. Tako da svoju grešku sam više nego ispravio ono što sam, kako sve treba da uradim, uradio sam, kazna je prošla, ja i dalje igram vaterpolo i to je to. Jer se to zove odgovornost kada izađeš pred medije i kažeš da to je tako i to je moja greška? Ne, zove se to odgovornost, to se zove samo realnost. Znači, ako se napravi greška, treba da neko digne ruku, pa tako. Ja sam digao ruku, kako se zove, rekao da to je moja greška i niko nije kriv osim mene i kraj priče. Samo ja znam kako mi je i možda i moja porodica nema ništa. Ovo ostalo ću ja sve sam, ne brinite ništa, hvala vam puno i ako želite, možemo da je zajedno.